Mad. Ko si ti? Ja sam Deda Mad. A gde te brada? Evo ga. Imaš ti poklon za mene? Imaš. A prvo me pitaj da sam dobar. Ajde pa. Pa pitaj me prvo da sam dobar. Dobar si. A dobar sam, onda daj poklon. Evo ti. Hvala. Gde je Meda? Pa ne znam da je Meda. A kako je to nosi pačići daši iz kada da daje? Evo ga. Anika? Ne zna. Ne znaš, zaboravila si, a? Svi pačići došli. Hodači stoji. Stari patak stavio rođe. Ne čujem, ne čujem. Glasnije. Ne čuje. Ne čujem ništa. Ne čuje. Pa ne čujem, kako da čujem? Šipi. Svi pačići došli. Stari patak stavio. Ne čuje. Učio ih učio? Sedi bre. A nisu makli. Ništa ne nauči. Počurljata. Pa na to. Pa na to. Ga. Svi pačići došli. Svi pačići došli. Kodači stoje u ti bazdi. Jadne. Stari patak stavio. Ločest. Učio opere peta. A mi sama su puš. Mama. Ajde im ja kako se ti tu igraš s tim pužem. Vučem. Bravo. Ko te to naučio da tako vučeš? Deda, Nikola, deda. Deda Nikola? Ajde sedi ti na puže da vidim kako ti stoji. Da krenem. Ajde da kreneš. Evo. Ajde. Da vidimo.